I jedno od pitanja, kada treba stati, da ne bi izgledalo se neprirodno i veštački. Moj odgovor je vrlo jednostavan, odmah, ali ja idem dalje. Znači, na pitanje kada treba stati, da ne izgledate neprirodno, moj odgovor je ne treba ni počinjati. Zašto? Zato što tu ima jedan mali trik, to sam primetio u svojoj karijeri, da kada dođe osoba, pacijent ili pacijentinja kod mene koja zaista izgleda neadekvatno, odnosno dalje odlazi od prirodnih kontura, kad polako malo popričamo, ono što upada u oči, informacija, jeste da su to osobe koje su promenile veliki broj doktora. Tada jedna moja prijateljica, koleginica jako dobra koja je pionir u anti-agingu, kaže, pa dobro, šta vi radite, jel vi pišete rad o doktorima? Upravo je to ta zamka, znači mnogo doktora koji se bave vašim licem doveše sigurno ne svojom namerom, već možda vašim izborom, najpre vašim izborom, do toga da izgledate neprirodno. Upravo se vraćam uvek na početak, na suštinu, to je individualni pristup, personalizovani pristup i strategija. Šta mi zapravo hoćemo? Kuda idemo i kako treba da izgledamo? I onda nema šanse da uđete i da dođete kod nekog, da neko kaže, pa vidi, ne izgleda prirodno. Tako da mislim da je ovo ne moj savjet, već moja tema da razmislite. Zapravo razmislite o ovome što pričam i da li to ima zapravo logike ili nema, pa onda odlučite sami.